Film reditelja Radoša Bajića, Heroji Halijarda, posljednjeg dana oktobra prikazan je u prepunoj sali bioskopa Delo u Petrovcu na Mlavi. Film koji puni bioskopske sale širom Srbije i regiona imao je posebnu projekciju u gradu na Mlavi, jer u njemu igra Petrovčanin Čubrilo Čupić, mlada nada domaćeg glumišta. Pre druge projekcije u Kulturno-prosvetnom centru je priređen prijem za glumačku ekipu i reditelja. Ja želim da izrazim stvarno svoje zadovoljstvo da se večeras nalazimo u Petrovcu na Mlavi. Drago nam je da se ovde sretnemo sa publikom i sa svima vama. A normalno ovde nas je pre svega, znači da tako kažem, sabrao i skupio ovaj naš film, a ispred filma nas je ovde spojio na izvestan način, na jedan divan način, naš Čubrilo, kome je otprilike večerašnje veče posvećeno i vrlo smo radosni da smo ovde u njegovom zavičaju, u njegovom gradu i prosto mogu da vam kažem da svi žitelji i građani ovog grada, Petrovca na Mlavi, okoline i šire, mogu biti vrlo ponosni, a ja mislim da je ponosna i cela Srbija i svi ljudi koji su videli naš film sa našim i vašim Čubrilom, jer je on kao mladi glumac, znači na početku svoje karijere napravio jedan korak od 7 milja, u jednoj grupi od preko 100 glumaca koji su igrali u filmu i normalno i u seriji koja će ići, kao tumač jedan od glavnih uloga, apsolutno opravdao naše i moje poverenje i zbog toga mi danas imamo razloga svi da budemo srećni i da se veoma lepo osjećamo i da pre svega Čubrilu čestitamo na svemu. Hvala ja vam. To je to. Druga stvar, pa evo, na izvestan način, tačno, mi se svi osjećamo, koji smo radili ovaj veliki projekat, kao da smo izašli iz neke velike bitke, kao da smo izašli iz neke epopeje, kao da smo izašli iz jednog velikog, velikog, vrlo neizvesnog boja. Na izvestan način, mukotrpno smo prolazili jedan težak put od 5 godina da bi došli do filma koji od trenutka kada je premijerno prikazan u Beogradu, sada se prikazuje u Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori, čak i na Kosovu i Metohiji, znači je već i tako, što je veoma značajno. Mi na neki način dobijamo potvrdu pre svega od publike i od gledalaca, da smo napravili jedno vredno umetničko delo koje ima trajnu vrednost i koje će veoma dugo trajati i veoma dugo da svedoči o svim onim porukama koje smo želeli da u tom filmu pošaljemo. Taj put je bio vrlo težak i trnovit. Znači, on je zahtevao jedno veliko posvećenje. To posvećenje je dalo rezultate. Također, stvarno mi je velika radost da od vrlo brojne glumačke ekipe koju imamo u Halijardu, da su ovde naši, pre svega, prijatelji, divne kolege i divni glumci, divni ljudi. Otprilike, znači, ovde sem Čubrila i naše drage Teodore, koja je stvarno jedan biser takođe. Znači, ja sam, znači, na neki način napravio jedno poređenje, pa sam rekao da će Čubrilo biti srpski Tom Cruise, a našoj dragoj Teodori sam rekao da će biti nova Milena Dravić. Hvala. Tako, znači, sem njih dvoje, znači, ovde, znači, Nedeljko kao producent i kao direktor Kontra Studiosa,
a i kao kolega, znači koji takođe je nastupao u mnogim našim projektima i znači on i ja smo već imali sjajnu i divnu saradnju i sa gospodinom Đorđem, ovaj koji je igrao glavnu ulogu u našoj seriji Šifra Despot i izdao jedan ogroman teret, znači koliko je 75 epizoda je bilo, jel? A to je jedna serija specifična, niskobudžetna, ali sa velikom odgovornošću da napravimo nešto što ovaj, i on je stvarno izneo ogroman teret i na neki način obezbedio jedno stalno mesto u našoj jednoj, znači, tako kažem, cast listi u našoj produkciji. Dugo Branko Janković, jedan pre svega izuzetan glumac i divan čovek, već imamo saradnju i planiraju se i drugi projekti i tako dalje i tako dalje. Takođe, znači, gospodin Nenad Heraković, koji ovde igra jednu veoma... Jeste videli film? Niste, nažalost, šteta, trebalo da vidite da bi igra jednu veoma kvalitetnu, vrlo zanimljivu ulogu koja ima prostor u celom filmu, ali nije ono, što bi rekla, u gro planu, ali ima svoje mesto i jedan odličan glumac, divan čovek i tako dalje i tako dalje. Znači, mogu reći da na izvestan način, ako sagledamo sve ovo, pitali ste me da li sam zadovoljan. Pre svega ja sam miran. Zato što je Srbija razumela koju smo poruku želi da pošaljemo. Obzirom da je naš film veoma na izvestan način kontraverzan, zato što otvara neke teme koje su preko 70 i nešto godina bile pod tepihom, koje su bile ideološki žigosane, da je u njima dugo bilo zabranjeno uopšte i govoriti, a kamoli da neko snima film o tome. Mi smo na izvestan način pioniri jednog, ja bi ja to znam da kažem, skidanje katarakte sa očiju našega naroda. I mogu da kažem da smo mi uspeli. Znači, kada sagledamo prvo stručne kritike, koje smo dobili, otprilike 90% i više od toga stručnih kritika su apsolutno veoma pohvalne, pozitivne i tako dalje. Ima par kritika koje stavljaju izvesne primedbe, sugestije, koje su vrlo normalne u našem poslu, ali nisu zlurade. Što se tiče javnog mnjenja, znači, javno mnjenje apsolutno u celosti je snažno razumelo naš projekat i da, dobili smo veliku podršku. A najveću produčku smo dobili od gledalaca, znači, koji su videli film i imamo jednu izuzetnu stvar, da naš film dobija takve komentare da se praktično, što se kaže, od usta do usta, od mišljenja do mišljenja, širi jedan koncentrični krug veoma dobrih reakcija. Znači, da ljudi prosto razgovaraju i videli smo Halijard, pa prijateljima, rođacima, govore, morate to videti i tako dalje. Evo, rekao sam otprilike neke stvari koje me i niste pitali, da vam malo pomognem, ali jednom reću, lepo je, i druga stvar, opet da završim sa onim što sam počeo, posebno je lepo da smo danas u rodnom mestu našeg Čubrila i da smo tu zajedno i da imamo na neki način praznih filma u Petnicu na Magu. I Vrapci već znaju šta se tamo desilo. Mislim, pogotovo sada kada smo potpuno na jedan očigledan način demantovali sve ono što nam je bilo imputirano iz razloga koji nisu filmski i umetnički, već iz politikanskih razloga, koji nažalost obeležavaju prostor ex-Jugoslavije, da postoji jedna velika nacionalna netrpeljivost. Znači, na naš film su nasrnuli oni ljudi kojima je strano, odbojno i rekao bih neprihvatljivo sve ono što je srpsko. To je pre svega njihova bruka i njihova sramota. Kad su u pitanju faktičke stvari, naš film nije prikazan na tom festivalu, nije bio ni planiran da bude prikazan. Mi smo dobili poziv od njih pismeni, znači 3 meseca pre tog festivala, 2, ne znam koliko.
da apliciramo s našim filmom za taj festival. Naš film nije bio gotov. Uzeli budi rečeno, mogli smo mi da stignemo da ga završimo, ali smo mi procenili da nije, da ne bi za nas bilo dobro da film krene, znači volili smo da naš film krene iz naše sredine, ovde i tako dalje, i ispostavilo se da je to dobra odluka. Jer može se samo pretpostaviti šta bi se dogodilo ako je 2,5 minuta trejlera, inserta, koji je prikazan na jednoj komercijalnoj, veoma maloj manifestaciji gde je bilo svega 70-80 ljudi zatvorenog tipa. Šta je to sve proizvelo, može se misliti šta bi se desilo da se tamo film pojavio i da je trebalo biti prikazan, da li bi možda izbili nemiri, ko zna kakve nesreće i tako dalje. Rekao sam, to nema veze sa filmom, to je prosto jedna okolnost koja obeležava našu stvarnost. Nažalost, još uvek živimo u velikim nacionalnim i svim drugim podelama. Naš film ne vređa ničije osjećanja, ni verska, ni nacionalna. Mi nikog ne napadamo, ne vređamo. Ovo je srpska priča, ovo je naša priča i mi se bavimo znači pričom koja je inspirisana nespornim istorijskim događajem i u tom smislu, znači, ja mislim da su se i oni ozbiljno osramotili, a mi idemo svojim putem i mi pobeđujemo. Ali bih volio da pitam mlađe glumce Čubrila Čupića i Teodoru Dragićević, kakvi su vaši utisci, kakva je bila saradnja sa Radošem i šta ste naučili tokom snimanja filma? Bilo je dragoceno, meni je to bio prvi projekat, tako da mi je nekako se osjećao sigurno sa Radošem na čelu celog projekta. Sećam se, ne znam da svi sećate, na jednog dana snimanja, dva savjeta su ste mi dali kao najbitnija. Prvi je, što se tiče snimanja, da uvek nađem kad imam vremena da legnem, jer se tako čuva energija, što mi je dosta pomoglo, posebno pri tim fizički zahtevnim scenama, kad po ceo dan jašemo, da se obavezno legni, malo se odmori. A druga stvar je da trebaju žene da te vole. Jer ako te žene vole, svima ćeš se sviđati. Tako, a ovako je bilo, pa mislim da, scenario je pružao dosta prostora da se napravi dobra uloga i onda u saradnji sa Radošem i sa Žarkom i komentare koji su mi davali su bili dragoceni. Nekako sam se osjećao sigurno, eto, to mi je najbitnija stvar, bar na tom prvom snimu. Meni je bilo dragoceno ne samo što je tu bio Radoš, nego i što je bila čitava glumačka ekipa koja je nekako prepuna, hvala, koja je prepuna nekih predivnih kolega i ljudi koji su puni nekih, ne samo saveta, nije samo stvar što su ti ljudi nas posavetovali, nego što su nam oni pokazali kako treba. I to je meni bilo fenomenalno, što sam mogla da gledam druge ljude, kako mi smo tu imali puno snimajućih dana i kad nismo sve vreme snimali, nego smo imali priliku i da gledamo svoje kolege i Radoša kako rade i kako primaju indikacije i kako on daje indikacije i da gledamo to kao neka treća osoba tu i tako se zapravo najbolje uči, što se mene tiče. Ne znam, Radoš bar na snimanju ima ogromnu energiju. Posebno to pred samo snimanje, kad se ulazi u scenu, kad mi to raščinjavamo, kada da vidimo ko šta tu treba da kaže, ogroman je njegov tu doprinos, kako on tu nas napuni energijom i onda kako to posle glumci pokažu u kadru. To je dragoceno. A koliko vam prije to što vas je Radoš uporedio sa nekim budućim velikim filmskim imenima? Ne. Pa prija nam kako. Pa do, ajde reci. Pa do, meni prija, mislim, lepo je. Lepo je čuti tako neko da ne ima mišljenja o tebi i drugi ljudi da steknu, ali meni to ne znači nešto puno. Ja sam Čubrilo Čupić, ono. Lepo je da me uporede s nekim, ali... Želimo da opravdamo ta očekivanja. Si Petrovčanin, jer tako? Da, na kraju krajeva. Tom Cruise je tamo negde. Čubrilo, šta kažu prijatelji i drugari? No, oduševljeni su, da. Da, profesor moj nije pogledao njegov komentar, čekam. To mi je jako dragoceno i on će pogledati savjet i tako njega ću poslušati savjet. Ovako drugari, generalno. To je, lepo je kad neko ko nije iz filmskog sveta kad ti da komentar da je film dobar. To je onda, jer za takvu publiku pravimo film. Naravno i kritike koje su ljudi davali, sam obe ručke prihvatio, dragoceno. A da li je porodica najveći kritičar? Najveći, sestra.
majka, svi. Odmah su me ono, prekoravali nakon filma, to i to nije dobro, moraš to, mimika ti je loša, ajmo, samo mora porešen tome. Ali onako dobronamerno i onda kao, ali na kraju krajeva, bravo, lep posao. Ovo nije prvi projekat i nisam iz Petrovca, ali... Greška. Ništa onda. Ali, ništa onda. Nije mi prvi projekat, nije mi prvi projekat sa Radošem i sa producentskom kućom Kontrast. Ovo je sad već, boga meno, šesti, sedmi projekat koji radimo zajedno. Uloga moja je skromnija nego, ali eto, kao što je rekao Radoš, značajna za celu priču. I još jedan uspešan projekat koji sam radio sa porodicom Bajić i sa njihovom produkcijom i radujem se svakom nekom novom angažmanu za koji me eto pozovu da sarađujemo. Da. I uspešan film, naravno, pre svega uspešan film i da zahvalim Čubrilu koji nas je ovde pozvao i ugostio. Dobri ste domaćini i hvala još jednom. Milica je zaslužena za to, uglavnom se Milica organizovala sve, ali da, šta je meni bilo jako značajno, ta sigurnost koju se osjećao zapravo iz cijele njihove porodice, producentske kuće, gde su tu i Radoš, i njegov sin, i Snaja, i ćerka, i to se onda osjeća ta zajednička energija i da svi zajedno ulažu tu snagu, i to je neprocenjivo, i mislim da to nema na našem tržištu, i da, to je meni jako prijelo, to tuplinu porodičnu koju se osjeća, ja dolazim iz velike porodice, onda mi je to ulivalo sigurnost. Hvala mom studentu Čubrilu. Kaže, profesor nije gledao film, pa gledao sam film. Ali ne ovaj profesor. Tako da sticam okolnosti, Teodora je moja studentkinja i Čubrilo i time sam, mislim, ponosan. Pre svega sam zato došao u Petrovac da bi večeras bili zajedno i da nekako zajedno proslavimo to njegovo katapultiranje u glumačke vode. Tako da, a da, mi se već dugo znamo, Kontrast, Studios, Radoš, cela porodica i ja i meni nekako osjećaj je kao da sam došao kod rodbine da radim neki projekat. Eto, toliko se dugo znamo i dosta znamo i uvek je na radost. Moram da kažem jednu stvar, mene raduje Halijard iz prostog razloga što mislim da je jedan od retkih projekata, filmova, uopšte sa nacionalnom, koji tretira nacionalnu tematiku i koji nije u Srbiji prokockan. Nažalost, dosta, vi znate i sami, dosta i filmova i projekata su nekako ili loše počeli, ili se loše završili, ili nisu ni realizovani. Da li je to neki usud ili ne znam šta je, ali u svakom slučaju ovo je, tim pre su Heroji Halijarda važan događaj. Na nešto što će eto ostaće u istoriji kinematografije kao obrađena tema, ispričana priča o jednom, u nekim možda najmučnijim i najtežim vremenima, najneslavnijim zbog tog bratoubilačkog rata, u tom trenutku se događa, možemo reći, jedna herojska akcija koja je za ponosa, malo šta je bilo tada za ponos u smislu nekog raspolućenja nacije. Tako da, u tom smislu mi je mnogo bilo drago da se uopšte obrađuje ta tema i da je uopšte to izneto na kraju kao konačan rezultat i da je film realizovan uopšte i na način na koji je realizovan i što je publika zadovoljna. Toliko. Ne bih mnogo o svojoj ulozi, gledat ćete film, više je uloga pasažnog nekog karaktera i mozaična, ako tako možemo reći, u celoj toj garnituri i likova i priča kojih ima više u ovom filmu i uvek se radujem. Ali je istorijska ličnost. Istorijska ličnost, da, naravno, pa istorijska ličnost, da. Jeste i u svakom slučaju značajno je. U doprinosi, naravno, celoj atmosferi. Na kraju krajeva je inženjer koji je pravio taj aerodrom. Tako da, ali eto, da završim ja sa tim, drago mi da smo u Čubrilovom gradu i ja eto, više puta sam bio u Petrovcu, uvek mi je drago da dođem ovde i Čupe samo napred. Ovako sad, opa, slušajući savete koje je dobio Čubrilo od Radoša, ja volim da legnem, ali žene me ne vole. Tako da možda kao neki kontrapunkt ovim zgodnim. Volim da legnem, žene me ne vole. Ja volim da legnem, ali žene me ne vole. Mislim, a to su. Šalu na stranu, da malo razbijem ovako neku, volim da se šalim, pogotovo zato što iza sebe imamo projekat koji je izuzetno ozbiljan i kvalitetan i daje nam za pravo da ovako slobodno pričamo. Mi ovaj narod imamo, ovu zemlju imamo, ovu svoju istoriju imamo,
i ja slobodno mogu da kažem za sebe da smo u tim da sam u tim godinama gde treba da negde nisu naši bez razloga ginuli, nisu naši ljudi bez razloga čuvali ovu zemlju, čuvali tadašnje porodice, a ja sadašnju porodicu, sadašnju istoriju, sadašnju zemlju i ja sam sa punim plućima stao iza lika gde sam osetio nešto što je možda neverovatno, a to je da sve radi za mene, sve govori iz mene. Čak sam imao jedan prsluk od svoje pokojne babe koji mi je davo neku, ne znam kako da vam objasnim, kao da sam nosio neku ikonu na sebi. Zvuči se ovako malo, ali jednu svetost. I mnogo mi je drago da u podeli ja igram jednog krupnog, sitog čoveka gde hoću da kažem da naš narod nije bio jadan, bedan, prljav, nego da je radio velike herojske stvari i na kraju krajeva ceo film je takav i to se vidi i ceo svijet priča o tome, a eto mi smo zbog količine, što kažu čerči proizvodnje istorije, malo to zaboravili. Tako da, sa punim plućima želim da preporučim ljudima da pogledaju ovaj film, jer je izuzetno značajan projekat, hajde ne kažem, i značajno umetničko delo. Hvala vam. I producenti ovog projekta su Telekom Srbije i Kontra Studios, a Kontra Studios je izvršni producent, a prvi čovek Kontra Studiosa i najodgovorniji čovek za kompletnu realizaciju ovog velikog projekta je gospodin Jeljko Bajić. Istovremeno igra jednu manju ulogu i tako prosto sam, eto, prosto da znate, a bez toga nema ni filma, nema ni uloga, nema ničega i tako da, izvolite. Dobro, dobro, dobro večer svima, hvala, hvala kolegama, hvala koji su odvojili svoje vreme po ovoj kišnoj noći da dođu u Petrovac. Divna inicijativa, divna ideja, srce mi je puno, zaista sam srećan. Obišli smo dosta gradova u Srbiji i svuda smo primljeni na veličanstven način posle svečane beogradske premijere i evo došao red za Petrovac na Mlavi, znači Čubrilov rodni grad, rodno mesto. On je zaista zaslužio da mi svi budemo ovde večeras i zaista sam srećan zbog svega toga, verujem da je sala puna. Neću da vas opterećujem, mnogo je rečeno o filmu, mnogo se pisalo po medijima, elektronskim i internetu i novinama i tako dalje. Zaista je jedan veliki posao i za nas. 2018. godina kad smo krenuli u sve ovo jako daleko, dete koje se tada rodilo sad ima već 5 godina, tako da mnogo je to vremena. Tako da svašta smo mi prošli. Mi smo jako retki entuzijasti koji su svesno ušli u to i rekli sebi ne, vidi ovako, mi ćemo da snimamo pola projekta, ćemo snimiti 2021. a drugu polovinu ćemo snimiti 2022. Neki su se pitali zašto to ljudi to rade, da su oni normalni. Tako. Mnogo je lakše sve snimiti odjednom, mnogo su manje rizici, mnogo je jeftinije. Mi smo hteli da ovaj projekat uradimo onako kako je Radoš kad je počinjao sa 21 godinom, s 22, Sarajevski atentat, Partizanska eskadrila i ceo taj opus filmova koji su se radili kako treba. Nekad sve se radilo kako treba, mi smo hteli ovaj projekat ceo da uradimo onako kako treba. Ili tako ili nikako. I evo, hvala Telekomu, dobro, Kontrastu na prvom mestu i našem entuzijazmu i ogromnom radu, ali i državi Srbiji i nekim sponzorima našim i ljudima koji su pomogli ovaj projekat, zato što smo zajedno stvorili uslove da možemo tako da radimo. I zaista smo tako i radili, da su dani, jer kad dođete na snimanje ne morate da jurite da snimite 12, 15, 20 strana teksta, nego jednu i po i dve, to je, tu onda izlazi kvalitet, tu onda može da se vidi sve kako treba i tako. I ovaj projekat je tako rađen od najmanje važnijih stvari do najvažnijih stvari, ubedljivo, u svakom segmentu proizvodnje, i postprodukcija je tako rađena i priprema za plasman, za marketing, za premijeru i tako. Tako da, jako sam srećan, zadovoljan, mislim da smo napravili veliku stvar, ovaj projekat će da živi, ovaj film će živeti dugo, on će se otkrivati, njega će novi mladi ljudi da otkrivaju kako budu stasavali.
i oni kojima možda to danas nije jasno šta smo mu radili, bit će im uskoro jasno. Film, evo da vam kažem još par stvari, to niko ne zna, film je, nismo jednostavno to objavljivali još, film je internacionalna premijera našeg filma, će biti u filmskom festivalu u gradu Tallinu u Estoniji, to je festival A kategorije, koji nije u rangu sa, naravno, Venecijom, Kanom, Berlinom, ali je odmah iza, znači nije takozvani TZV B festival, nego A. Halijar će biti tamo sredinom novembra, imaće svoju internacionalnu premijeru i imaće jedno 3-4 projekcije, da, vaš Petrovčanin putuje sa nama tamo. Znači, svetska karijera. Tako je. Možda ovo Tom Cruise, vidjet ćemo, ako znam. Radimo na tome da film se prikaže na jednom značajnom mestu, ne bi sada u Vašingtonu, u Americi, zato što je jednostavno tema filma je spasavanje primarno američkih pilota. Ovo jeste priča o porodici, ovo je antiratni film suštinski. Jutros nam je meni Radoš u jedan konobar rekao u jednom ugostiteljskom objektu u Beogradu, kaže, hoću da idem da gledam Halijar, moja žena neće, kaže, neće žena gleda ratne filmove. Ja kažem, nek ide žena da pogleda, ovo nije ratni film, ovo je antiratni film, pun emocije, zato što, kaže, ona će da spava, idem ja da spavam dok ti gledaš. Ja kažem, nek idite zajedno, veruj mi, neće da spava, ima da gleda ovako, pun otvorenih očiju, i film je i sa snažnom emocijom jednom porukom pomirenja i tako. Tako da, eto, dosta sam govorio, hvala vam puno, radujemo se svemu ovome i želimo vam svema dobro zdravlje. Od prilike rad, stvaranje jednog filma, to vam je od prilike isto kao kada odaberete jednu poljanu. Ajde sad da krenemo, na primjer, ovamo napred ili nazad, pa izađemo iz grada i sad imamo neku ideju da nešto napravimo. Prvo možda nađemo tu poljanu, gde ćemo to da napravimo. Ali ona je ravna, tamo nema ništa. A onda morate, znači, svojim kreativnim potencijalima, znači, ako ste autor, morate da smislite šta hoćete, šta ćete tu da zidate, šta ćete tu da pravite. Pa onda morate, kad to predelite, onda morate da angažujete, ne možete sve sami, kvalitetne ljude, pogotovo kad je film epoha. Morate da angažujete eksperte i stručnjake za tu epohu, istoričare, eksperte za epohu. Onda, kad je u pitanju film koji treba, znači, da prikaže neko vreme koje nije današnje, a čak i ako je današnje, a kad nije današnje, onda je još veći zadatak. Možda ti ljudi moraju biti obučeni nekako, pa ko će to da uradi? Pa onda ti ljudi moraju da nauče, ne ponaša se danas čovek isto kao što se ponašao 44. godine. Znači, a onda ovde su protagonisti seljaci sa Suvobora, pretežno, onda oficiri kraljeve vojske, znači ljudi koji su, znači moramo da uđemo u vrlo velika jedna, i onda morate, i kad vidite tu ta poljana nema ništa, i onda je to pitanje procesa jedno. Znači, ovo što je Nedeljko rekao, da su deca pošla već u školu, će da pođu kad smo mi krenuli da radimo. Problem kinematografije svuda u svetu i uopšte, ajde, hoćete i serijskog, televizijskog programa, i kod nas vrlo izraženo, vi vidite da mi imamo hiperprodukciju. Zato što narod naš kaže brzo i kuso. Ne može majka, mlada ili već, znači, koja je zatrudnila, ne može da rodi zdravo dete sa 5,5 meseci ga nosi. Mora, tačno, Bog je rekao koliko treba i tako. Tako da je i ovo pitanje jednog procesa. U okviru tog jednog procesa ima milijardu problema. Ima stotine i stotine problema koje treba rešiti. Kad budete videli film, ali je vrlo važno da vidite film, prosto, i tako, vi ćete videti na odjavnoj špici našeg filma je 480 imena. Znači, 480 ljudi je uzelo učešća u realizaciji tog filma. Znači, svako je imao neki zadatak da nešto uradi. Tako da je to ogroman jedan posao.
I tu ima mnogo problema. Ja mogu da kažem jednu stvar. Ajde, možda je malo, možda nije najadekvatnije mesto gde to saopštavam, ali nema veze, tu smo u Petrovcu, divan povod. Obzirom da, ja sam doneo odluku kad sam ulazio u ovaj projekt, ja sam rekao, ili će biti kako treba ili ga nećemo raditi. Zašto? Zato što je kolega Đorđe veoma dobro rekao, malo pre, ako ste čuli, da upravo iz jedne neodgovornosti prema temi koju uzmu da rade, jedne takozvane lakoće i brzine, jednog smandrljavanja, mi imamo određene teme, nećemo imenovati. I površnosti. Površnosti koje su upropaštene. Znači, to je pitanje odgovornosti. Pratite, možete vi, znači, pazite sada, mi radimo film o jednom istorijskom događaju koji je Halijard, operacija Halijard je najveća akcija spašavanja savezničkih pilota iza neprijateljske linije. Znači, u okupaciji, u istoriji svetskog vazduhoplovstva. Znači, vi šta bi Amerikanci uradili sa ovom temom, ali tamo bi taj film koštao 100 miliona dolara, a mi smo jedva skrpili ovde to što i tako da su isto ozbiljna sredstva da i tako da. Prema tome, pitanje velike jedne odgovornosti. Znači, i tu ima mnogo problema koji se moraju rešavati, a ovo konkretno, da dam eto odgovor, ja sam bio donao odluku da ne igram ništa u Halijardu. Znači, ne zato što sam se zasitio, mada malo i jesam, pošteno da vam kažem, ja sam 50 godina u profesiji, ja sam verovatno da u ovom trenutku dugo pokojni Bata Živojinović, moj idol i na neki način njegova želja je bila, Bata Živojinović je pred kraj svog života to javno izjavljivao, to je njegova pokojna žena Lula govorila, Bata bi voleo, on za svog naslednika ostavlja Radoša Bajića. Mladje, sad malo oduh u digresiju, ali zanimljivo ovako. Znači, danas ne postoji ni jedan živi glumac koji je snimio više filmova sa Batom od mene. Znači, Smoki Samrđić je snimio više, ali njega više nema. Gaga Nikolić, pokojni Moždavić. Ja sam snimio 10 filmova sa Batom Živojinovićem i tako dalje, i tako dalje. I onda možda sam se malo i zasitio, ali znači preko 100 uloga na filmu i tako dalje, i tako dalje. Ali onda radi se o ulozi vrlo specifično, ona se zove Gojko Ludi. To je jedan čovek koga je ratna pošast dovela u taj kraj, on je negde iz drugog kraja, koji nema ni porod, nestao je u ratu, pobijeno, uništeno, sakaćeno, i on ima neku harmoničicu, tu sav neuredan i tako dalje, on ide za tom vojskom, oni mu daju da jede, on tu, i on svira, nizamski rastamak, svira tamo daleko, snima, znači, zračak viri kroz prozore i tako dalje, i tako dalje. I svira pesmu Zarudela šljiva ranka, Procvetela karamanka. To je muzički lajtmotiv našeg filma. I ja sam tu ulogu, hajde, nema veze, reći ću sada, to će sutra da osvane u svim medijima, ima svi da prenesu ovo što vi vaši ono, pa vi date ovde, oni svi. Prvo, mada smo mislim govorili o tome, za ulogu Gojka Ludog imali smo, podsjeti me Nedeljko, znači prvo Nikola Kojo, tako? Tako beš? Bio je i Nikola. Ne, Nikola Kojo, koji je pročitao scenariju. A nije hteo da pusti Radoša? Ne, da nije hteo. On je hteo sve, ali on je imao neke druge... On je oduševljen bio scenarijom i tako dalje, i tako dalje. I onda mi smo isto, radili smo mi sa njim, sarađivali. Ja mu kažem, ajde da odigraš neku ulogu, da odigraš nešto što nisi igrao. I on je to bio prihvatio, levo, ajde, a nešto se nije uklopilo termini. Mi smo imali... U našem projektu, u Halijardu, glumac mora biti slobodan, potpuno slobodan, znači i tako. To je bio uslov da ljudi mogu da rade. Onda nakon toga je bio ovoga, je Raša Bukvić pre ili posle, kako beše, podsjeti me. Jer je prvo dobio ovoga Ljubišić. Ja mislim da je prvo dobio. Ljubišić prvo. E, Nebojša Ljubišić, to je glumac Jugoslovenskog dramskog pozorišta, izuzetan glumac, nešto manje
radio je dosta, nije eksponiran i tako, ali veliki glumac, on je dobio tu ulogu i on je čak snimio jednu scenu. Imao je snimajući dan. Jedan snimajući dan snimio. I onda je, tu se završilo 2021. godine snimanje. I sada ja treba da, mi treba da odaberemo ko će da igra Dražu Mihajlović. Što je, nismo podelili bili. To je bila velika muka. I jednog dana nama ovde, mi se konsultujemo, svi meni pade na pamet, da bi Nebojša Ljubišić, koji igra Gojka Ludog, bio odličan da ga probamo za Dražu. I ja ga pozovem da dođe u produkciju, ono danas priča to i po medijima. To ti liči malo. Molim? Malo liči malo. Ne, on priča kad me pozvao Radoš, kaže ja sam pretrnuo, mislio sam da me zove da mi uzme ulogu. I da, ja kažem, ajde sedi. I ja njemu kažem, Nebojša, ti igraš Gojka Ludog, ali ajde da probamo jednu drugu ulogu za tebe. Koju, kad sam mu ja rekao, on njemu se oduzeo, jer ipak igrati generala Mihajlovića, to je... I napravili smo probe sa njim i to je, vidjet ćete, fenomenalan je Nebojša i tako. I ostane uloga upražnjena. Onda treći čovek je bio Raša Bukvić, znači odličan glumac, da, koji igra ovoga, u našoj seriji Azbuka našeg života, koja će sad krenuti u emitovanje, koju je režirala Jelena Bajić i Očić, Nedeljkova sestra. Ali vidiš, to je sjajna serija, stvarno, on je igra fenomenalnu ulogu i on je, mislim da on pročitao, on je oduševljen bio i tako, ali tad u to vreme pogodilo se da je on ranije obećao i dogovorio da igra u filmu Čuvari formule kod gospodina Bilogrlića. I bio je obrijan. I trebao je, mogli smo mi termine da uklopimo, ali trebao je da tamo obrija glavu. Sad mi ne možemo i tako dalje. I sad dolazi već 3 meseca pred početak snimanja. I pritisak na mene, i pritisak, i Aca Adžić, ovaj, Aca, Piper, agencije, kolega, reditelj, i Peđa Jočić, direktor fotografije, i Nedeljko, meni Bajo, znaš šta, ipak to ti, ipak, ajde, dobro. I ja ovako prelomim, kažem, nema ko drugi, Bog te vas. Ja počeo da puštam bradu, videli ste možda na medijima kako to izgleda, i kad sam počeo da puštam bradu, bilo jasno, ali da vam kažem, nije bilo, teško je bilo, jako je bilo teško režirati, ja sam to mogu u selu gori da radim, da pišem, da režiram i da igram glavnu ulogu. U monumentalno velikoj seriji, a to su druge okolnosti, drugi žanr, drugačije sve. Ovde je to mnogo teško. Mnogo su mi svi pomogli, a najviše mi je pomogla Jelena. Znači, Jelena Bajić, naša Jočić, naša moja čerka, koja je rediteljka, koja je stvarno izuzetno je ovoga, jako veliki doprinos takođe dala filmu i ona je radila specijalne efekte i radila je, Jelena je praktično bitku na Kopavniku, ona je, ovaj, tako dalje, vidjet ćete. Sve CGI segment. Eto, tako je to ispalo, tako da, eto, to je to. Nakon prikazivanja filma u bioskopu, publici se poklonila glumačka ekipa uz gromoglasne aplauze i ovacije. Pa evo ovako, dragi prijatelji, dobroveče. I evo, danas je praznik filma u Petrovcu na Mlavi. Znači, veoma nam je drago da smo danas ovde večeras kod vas. Drago nam je da ste videli naš film. Radujemo se kad vidimo da je puna sala. Želim da izrazim svoju radost u ime naše male, ali odabrane ekipe koja je došla ovde zbog vas večeras. Pogotovo naša radost je velika, da smo imali veliki povod da dođemo u Petrovac na Mlavi, zbog toga što od filma Heroji Halijarda, Petrovac na Mlavi, a Boga mi i cela Srbija, ima svog srpskog Tom Cruise-a.
Evo, znači, obično kada su premijere i kad treba da izađemo pred publiku, onda je tu neko ko nas predstavi, a večera smo sa našom ljubaznom, glavnom domaćicom se dogovorili da to bude ovako, da vas ja pozdravim, što činim s puna srca, ali ja ću da vam predstavim ko je to večeras još došao po ovoj kišnoj večeri da bi vam ukazao poštovanje i da bi vam se predstavio. Znači, da krenemo prvo od jedine mlade dame koja je ovde večeras, to je naša Teodora, Teodora Dragičević, koja je odigrala ulogu Radmile u filmu Heroji Halijarda, kojoj sam ja takođe prorekao nešto, da će ona biti nova srpska Milena Dravić, znači ona je već praktično pred angažmanom u Narodnom pozorištu u Beogradu, jedna velika glumačka nada, znači koja je pre dva meseca diplomirala, znači naša Teodora. Desno od nje je naš poznati glumac, izuzetan glumac koji je debitovao, ja mislim, u Montevideo, je tako, jel? Da, sećate se, tamo je igrao sjajnu ulogu koji puno snima, a već dugi niz godina igra u našoj produkciji. To je onaj koji je u filmu Halijard odigrao, koji je večito gladan i koji je rekao pojao bi crtak, se sećate ono scene. Znači, igrao je sjajnu ulogu Teočinca, gospodin Nenad Heraković. A onda levo Teodore, znači, je čovek, takođe, jedan izuzetan glumac i divan čovek, koji u našoj filmu igra inženjera Verkića, glavnog inženjera i znači izvođača radova na Poljani Galovića polje, gde je trebalo, gde je srpski narod 44. godine napravio aerodrom, gde su sletele američke Dakote po savezničke pilote. Zato je čovek koji je igrao izuzetnu ulogu u našoj seriji Šifra Despot, glavnu ulogu, takođe veoma mnogo snima, igra odlično i istovremeno je i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, gospodin Đorđe Marković. Sada ću da predstavim, a ovoga dečka neću. Njega ću preskočiti, dakle, na samom kraju, ovde s leve strane, je jedan takođe izuzetan glumac, glumac koji polako u srpskoj kinematografiji nasleđuje velikog Pavla Vujišića. Da. On bi mogao da nasledi dva Tom Cruise. Znači, čovjek koji je izuzetan glumac, divan naš prijatelj, koji je napravio tu divnu ulogu jednog srpskog seljaka, koji je istorijska ličnost, koji je, znači, Rajević, koji je ceo život išao bos, znači, i tako dalje, istovremeno jedan ozbiljan domaćin, možda ste čuli za njegov brend Koza Nostra, on je jedan od retkih ljudi koji u svom zavičaju ima farmu koza i koji pravi divne proizvode koji su poznati nadaleko, znači u zemlji, šire u regionu. Znači, gospodin Branko Janković.
Dakle, i čovjek koji je posle mene verovatno imao najteži zadatak u filmu Heroji Halijarda, koji je bio odgovoran za 5 godina rada na ovom projektu, prvi čovjek naše produkcije i prvi producent filma Heroji Halijarda, koji u filmu igra jednu malu ulogu, ali značajnu istorijsku ulogu ovoga potpukovnika Lukačevića. Istovremeno, ne bi bilo filma Heroji Halijarda da nije bilo njega, a ne bi bilo njega da nije bilo mene, jer je to moj sin Nedeljko Bajić. I na kraju, šta da vam kažem, rekao sam sve, hvala vam puno. Uistinu, verujte, određeni krajevi u našoj prelepoj Srbiji se prepoznaju po tome gde imamo takve i takve proizvodne pogone, pa znamo, ne znam, da su u Kragujevcu bili automobili, znamo da je u Ivanjici tekstilna industrija, znamo da je ovo, znamo da je ono, ali se prepoznaju krajevi prema ljudima, vrhunskim sportistima, vrhunskim naučnicima, značajnim ljudima koji su zadužili svoj narod, ali prepoznaju se krajevi, regije i sredine i prema javnim ljudima i umetnicima iz naše kinematografije, pozorišta, teatra, filma, književnosti. Ja mislim da od Halijarda na ovamo, da će ovaj kraj polako postati prepoznatljiv po ovom mladom, darovitom i talentovanom čovjeku koji je, videli ste kako je odigrao jednu briljantnu ulogu, veoma kompleksnu i veoma zahtevnu. Znači, samo ako je prosto dovoljno da vam kažem da smo u traganju za ulogu Ilije u filmu Heroji Halijarda imali preko 800 kandidata iz cele Srbije, iz Crne Gore, iz Republike Srpske, čak i iz Hrvatske, iz Makedonije, jer je trebalo naći između Sretena, kog igra naš Vučić Perović, i briljantnog, fenomenalnog ovoga Nikole Rakočevića, koji igra Mirka, trebalo je naći dečaka, mladića i dečaka. Znači, čija smrt, čija nevinost i dobrota predstavlja zapravo osnovnu poruku filma Halijard, nažalost, dva sučeljena brata se sastaju na grobu svoj najmlađeg brata koji je ni kriv ni dužan platio cenu nečega što je najstrašnije u srpskom narodu, a to je bratoubilaštvo. Verujte mi da, znači mogu to sa puna srca da kažem, da je vaš Čubrilo i naš Čubrilo apsolutno ispunio sva moje očekivanja, a druge strane, svuda gde smo bili na premijerama po Srbiji, znači, nisam baš bio previše zbog toga zadovoljan, uvek dobio veći aplauz od mene. Znači, sada jedan za Čubrila i hvala vam puno. Neću da govorim, dovoljno je Radoš govorio, neću ništa da govorim. Autor filma i reditelj i tumač uloge Gojko Ludi, Radoš Bajić.
U prve dve nedelje bioskopskog prikazivanja film Heroji Halijarda videlo je više od 40.000 ljudi, a u novembru i decembru ovaj film će biti premijerno prikazan i na američkom tlu.